19. oktobar 2023. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Ne mogu se sva pitanja rešiti tako lako i brzo kako bismo želeli. U prvoj polovini dana biće teško izbeći nesuglasice, a često nastaju zbog sitnica. Pokušajte da budete popustljivi prema slabostima drugih ljudi, ovo će vam znatno olakšati pronalaženje zajedničkog jezika sa drugima. Druga polovina dana je mirnija i plodnija. U ovom trenutku treba da se fokusirate na korisne stvari. Uradit ćete odličan posao sa njima. Pokušajte da provedete više vremena sa svojim voljenima. Oni su zadovoljni vašom pažnjom. Moguće je da će se pojaviti neki planovi u čijoj implementaciji će pomoći svi članovi porodice. Horoskop posao. Možda vas očekuju nove prilike i izazovi. Horoskop zdravlje. Uradite neku vežbu ili se bavite sportom. Horoskop ljubav. Danas zvezde nisu sklone da se prepuste ljubavnim hirovima, ona i neće žuriti da ispune svoje romantične hirove na zahtev. I ovo je na bolje, sami ovnovi sada imaju premalo energije da odmah sprovedu duhovite kreativne planove, a njihov partner nije spreman da ih ceni. Vik. Horoskop opšti. Održati prisebnost nije lako. Pre svega, mnoge stvari ne idu po planu. Drugo, drugi vas ne razumeju uvek ispravno, a to vas ponekad izbacuje iz ravnoteže. Treće, problemi se neočekivano javljaju tamo gde ste ih najmanje očekivali. U takvim okolnostima, teško je doneti ispravne odluke, ali uspevate da to uradite. Objektivno procenjujete svoje snage, to pomaže da se izbegnu mnoge nevolje. Davno stečeno iskustvo često pomaže. A stari poznanici ne odbijaju podršku ako je potrebna. Horoskop posao. Ovo može dovesti do priznanja od strane kolega i nadređenih. Horoskop zdravlje. Redovna vežba i ishrana će vam pomoći da se osjećate bolje. Horoskop ljubav. Za ljubitelje Vika je na današnji dan važno da iskoriste trenutne prilike da razviju svoje lične odnose, ako danas ne obratite pažnju na njih, sutra će možda propustiti. Ovo je dobro vreme za spontani susret u duhovitom neobičnom formatu, ali je bolje da bude kratak. Blizanci. Horoskop opšti. Povoljan dan za pronalaženje istomišljenika i saveznika i početak saradnje. Dobro se slažete sa ljudima, možete ih zainteresovati za svoje ideje i očarati ih novim planovima. Kada treba da delujete sami, nedostaje vam emocionalna podrška, reči ohrabrenja i jednostavno uverenje da će u teškom trenutku neko biti na vašoj strani. Mogući su neplanirani troškovi. Pomalo ste neozbiljni sa novcem, ponekad ga trošite bez razmišljanja. To neće dovesti do ozbiljnih problema, ali ipak malo kasnije možete požaliti što niste bili ekonomičniji. Horoskop posao. Ne plašite se da kažete šta mislite. Horoskop zdravlje. Vežbanje meditacije može vam pomoći da se opustite. Horoskop ljubav. Možda će na ovaj dan neki blizanci morati da žrtvuju svoje želje kako bi održali dobar odnos sa svojim partnerom. U svojim postupcima pokušajte da se rukovodite zdravim razumom, a ne emocijama. Usamljene blizance čeka niz prijatnih promjena. Rak. Horoskop opšti. Početak dana bit će izuzetno povoljan za komunikaciju. I sami ćete se iznenaditi kako ćete se lako slagati sa drugima, dogovoriti se čak i sa onima sa kojima ste se ranije posveđali zbog bilo kakve sitnice. Možda postoje predlozi za saradnju koji obećavaju brz rast prihoda. Druga polovina dana će također biti dobra, ali je bolje da za ovo vreme ne planirate posebno teške i naporne zadatke. Vredi vidjeti stare poznanike, oni će vas razveseliti, inspirisati i podeliti planove u čijoj realizaciji ćete također želiti da učestvujete. Horoskop posao. Ovo je dobro vreme za renoviranje. Horoskop zdravlje. Vežbajte opuštanje i meditaciju. Horoskop ljubav. Danas ljubavne inicijative raka prete da se okrenu protiv njih. Moguće je bumerang iz prošlosti. Ako se vaš partner ne ponaša na najbolji način, nemojte odgovarati ljubazno, negativnost će se samo udvostručiti. Izbegavajte uvrede i postupke za inat neprijatelju, to vam neće dodati šarm u očima pripadnika suprotnog pola. Lav. Horoskop opšti.
Vodite računa o drugima. Danas ćete prvo biti posebno dobri u tome, a drugo prijaće vam. Podržat ćete one koji se suočavaju sa teškoćama, razveseliti tužne i praviti društvo usamljenima. Biće lako obnoviti neke stare veze, biće dovoljno da jednostavno preuzmete inicijativu, napravite prvi korak. Finansijski i imovinski problemi koji vas muče u posljednje vreme, biće uspješno rešeni. Moguće je da će se pojaviti dobre ideje vezane za posao ili posao. Sigurno ćete ih uskoro primeniti. Horoskop posao. Preuzmi inicijativu na poslu. Horoskop zdravlje. Razmotrite opcije vežbanja. Horoskop ljubav. Događaji ovog dana mogu da unervoze lavove i važno im je da veruju da sve ide nabolje. Čak i ako je sada nemoguće otvoreno izraziti osjećanja, bliži se trenutak kada će biti moguće iskreno izraziti barem svoje viđenje situacije. Međutim, to će biti teško uraditi ako je partner odsutan ili ćuti. Devica. Horoskop opšti. Početkom dana preovladavaće uticaj pozitivnih trendove. Dobre ideje će se pojaviti, odmah ćete se zauzeti za sprovođenje svojih planova i brzo postići uspeh. Lako je pronaći pomagače i saveznike, mnogi su spremni da vas podrže. Kasnije će biti još briga i dosadnih zamornih poslova koje teško možete poveriti nekom drugom. Bolje je posvetiti veče mirnom odmoru, bit će vam korisno da se odmorite i oporavite. Nije preporučljivo putovati u ovom trenutku, posebno sami. Horoskop posao. Danas ćete pokazati svoju radoznalost, vaša intuicija će se povećati. Ali neće svi predstavnici ovog znaka moći da izraze svoje misli. Neko će ispasti stidljiv i nesiguran u sebe. Ali ne treba da očajavate što vam malo nedostaje hrabrosti. Ako su planirani jednostavni zadaci, onda ih rešite u prvoj polovini dana. Horoskop zdravlje. Arome esencijalnih ulja pomoći će vam da se dobro raspoloženi, napunite baterije ili se opustite nakon napornog dana na poslu. Horoskop ljubav. Vreme je da device udvostruče oprez u vezama, izbjegavaju slučajna poznanstva i sumnjive intrige. Povećava se rizik da postanete žrtva provokacija, prevare, izdaje i ogovaranja. Nije bezbedno kratko se prilagođavati partnerovim hirovima, na duge staze, vi ste ti koji rizikujete da budete krivi za njegove greške i grehe. Vaga. Horoskop opšti. Teško je zadržati prisebnost. Ne dešava se ništa posebno loše, ali vam se svaka nevolja čini skoro kao katastrofa. Neke vage danas će također biti posebno osjetljive na reči drugih ljudi, takvi predstavnici znaka treba da budu posebno izvirljivi u komunikaciji. Na ovaj dan nije preporučljivo planirati važne sastanke, postoji rizik da se sve pokvari netačnim ponašanjem. Pogodan dan za aktivnosti koje zahtevaju kreativan pristup koji vam omogućava da date mašti na volju. Možete se setiti svojih starih hobija, oni će vam ponovo dati puno pozitivnih emocija. Horoskop posao. Pokušajte da pronađete kompromisno rješenje. Horoskop zdravlje. Trebalo bi da verujete svojoj intuiciji, ona vas neće izneveriti. Tako ćete neočekivano na ovaj dan postati vredan radnik koji će biti pohvaljen u timu. Da, i savršeno ste se mogli izjasniti još ranije. Ne propustite trenutak sreće kada su vam lične stvari važnije od posla. Horoskop ljubav. Danas vaga ne treba da se preda ljubavnim impulsima. Izuzetak od ovog pravila je komunikacija bez ikakvog pokušaja da se pređe na određenu aktivnost. Biće prilično predvidljivo i prijatno ako započnete razgovor popodne i budete pažljivi na detalje koje želite da sakrijete. Škorpija. Horoskop opšti. Dan će biti posebno povoljan za poslovnu komunikaciju. Dobro će proći pregovori od kojih niste očekivali ništa posebno. Biće šanse da se pridobiju ljudi od kojih mnogo zavisi. Od sredine dana počinje povoljan period za rad sa dokumentima i kontaktiranje vladinih organizacija. U svemu što se tiče novca, možete se osloniti na svoju intuiciju, neće vas izneveriti. Verovatne su uspješne kupovine i dogovori. Biće to dobar dan sa stanovišta ličnih odnosa, ne morate da brinete o nesuglasicama i sporovima. Horoskop posao. Ne odustajte od svojih planova na pola puta, danas je verovatno da se nećete nositi sa onim što imate na umu.
Mnoge škorpije će naići na neprijatna iznenađenja koja mogu da ih odvuku od posla, ali ne treba ići predaleko u njih, bolje je da uradite nešto što od vas ne zahteva mnogo truda. Zvezde savjetuju škorpionima da deluju sami kako bi što pre postigli svoj cilj. Horoskop zdravlje. Razgovarajte sa voljenim osobama o svojim osjećanjima. Horoskop ljubav. Danas se ljubitelji škorpija odlikuju izuzetnom velikodušnošću koja može poprimiti i emocionalne i čisto materijalne konotacije. Na talasu pozitive neće brojati novac i neće ni razmišljati o obuzdavanju svojih nasilnih osjećanja, neka ceo svet zna koliko su srećni i puni nade. Strelac. Horoskop opšti. Na početku dana bit će posebno važno da odvojite vreme i držite svoje emocije pod kontrolom. Ako se prepustite nekim prolaznim impulsima, verovatno ćete kasnije požaliti. Važan je oprez u komunikaciji. Pokušajte da ne govorite previše i ne delite neproverene informacije. Uticaj pozitivnih trendova će se vremenom povećavati. Druga polovina dana će vas oduševiti. Otvorit će se nove mogućnosti, bit će šanse da se uspješno završi zadatak koji je izgledao gotovo beznadežan. Upoznavanje će proći dobro, romantična iznenađenja su verovatna. Horoskop posao. Potražite nove načine da poboljšate svoje veštine. Horoskop zdravlje. Mogu se javiti problemi sa gastrointestinalnim traktom koji će biti izazvani emocionalnom prezasićenošću i zloupotrebom nezdrave hrane. Horoskop ljubav. Danas zvezde savjetuju strelcu da se ne zadržava na bolnim emocionalnim zamršenostima situacije i da ima koristi od pozitivnih aspekata romanse. U tu svrhu vredi se setiti zajedničkih prijatelja ili zajedničkog hobija. Sve što nije povezano sa tunelskom vizijom svakodnevne stvarnosti je dobrodošlo. Jarac. Horoskop opšti. Danas ćete mnogo toga raditi posebno lako. Vrijedno je iskoristiti ovaj povoljan trenutak da se upustite u ozbiljan posao i riješite važno pitanje. Zvezde će biti na vašoj strani, a uz njihovu podršku brzo ćete postići željeni rezultat. Moguće su prijatna iznenađenja i dobre vesti. Biće poslovne prilike koje ne želite da propustite. Važno je na vrijeme preuzeti inicijativu. Ako ne gubite vrijeme, sve svoje rivale i rivale ćete ostaviti daleko iza sebe. Ali nije samo rad ono što će doneti radost, u ličnom planu će biti primetan i uticaj pozitivnih trendove. Horoskop posao. Budite svrsishodni. Horoskop zdravlje. Danas je vaš nervni sistem u opasnosti. Razlog za to može biti stalni stres, hronični umor i nedostatak sna, kao i neredovna ishrana. Hitno vam je potreban dug i kvalitetan odmor, inače bi se sve moglo završiti nervnim slomom. Povoljan dan za fizičku aktivnost, jer vaše telo ne može da živi bez nje. Dobro rješenje bi bilo odlazak u teretanu. Lagane vežbe će koristiti nervnom sistemu, kao i celom telu. Horoskop ljubav. Danas zvezde horoskopa savjetuju jarce da provede vreme sa voljenom osobom negde u prirodi, daleko od svih. Ili se samo povucite kod kuće, zapalite sveće, skuvajte romantičnu večeru i potpuno se posvetite jedno drugom. Nema potrebe da se stidite svojih emocija i osjećanja, jer danas je dan kada možete da se opustite i otvorite što je više moguće, druga polovina jarca će to oceniti. Ako je jarac u romantičnoj potrazi, onda danas, da bi uživao u uspehu sa suprotnim polom, samo treba da bude svoj, a amorova dobro usmerena strela neće proleteti. Vodolija. Horoskop opšti. Možete postići mnogo ako se ponašate pažljivo. Ne rizikujte ako možete da ih izbjegnete i pokušajte da budete oprezni. Ujutru ćete možda imati sreće u poslu. Moguće je da će vam uspješan splet okolnosti pomoći da uspješno obavite zadatak kome ste posvetili mnogo truda. Druga polovina dana bit će teža od prve, uglavnom zbog jakih i kontradiktornih emocija sa kojima ne može svako da se nosi. Treba vam strpljenje, ravnoteža, smirenost. Pokažite ove kvalitete i izbjeći ćete mnoge probleme. Horoskop posao. Budite kreativni i eksperimentišite. Horoskop zdravlje. Pokušajte da postignete harmoniju i lakoću na svojoj slici. Ne preterujte, samo će vam biti neprijatno.
Uvek budite pozitivni, tada vam nikakvi negativni faktori ne mogu pokvariti raspoloženje. Ovo nije najbolja nedelja za početak gubitka težine. Naučite da volite sebe. Horoskop ljubav. Danas je malo toga što vodolji može oduzeti duševni mir. Ako imaju neku nevolju, njihova voljena osoba će biti na njihovoj strani i osjetit će da su im ponovo izrasla krila iza leđa. Ali neće svi vodolije otvoreno pokazati svoja osjećanja, mnogi od njih će više voljeti uzdržanost. Ribe. Horoskop opšti. Nije loš dan za sprovođenje smelih projekata. Sposobni ste za mnogo i ne plašite se poteškoća, tako da postižete odlične rezultate. Ujutru možete postići uspjeh tako što ćete delovati sami. Brzo donosite ispravne odluke, snalazite se u teškim situacijama i idete napred, bez obzira kako se okolnosti razvijaju. Popodne je pogodno za poslovne sastanke i razgovore o pitanjima vezanim za saradnju. Međutim, još je rano za konačne odluke, vredi sačekati povoljnije uslove. Horoskop posao. Povoljan dan za fizičku aktivnost, jer vaše telo ne može da živi bez nje. Dobro rješenje bi bilo odlazak u teretanu. Lagane vežbe će koristiti nervnom sistemu, kao i celom telu. Horoskop zdravlje. Ova nedelja će vam biti psihički izuzetno teška. Međutim, prema astrolozima, moći ćete da savladate sve prepreke i izdržite bilo koje opterećenje. Vredi obratiti pažnju na genitourinarni sistem, moguće su kratkoročne komplikacije. Vredi odustati od aktivnog sporta na neko vreme. Horoskop ljubav. Danas je ribama bolje da izbjegavaju aktivnosti i eksperimente u ljubavi, dobra ideja će se pokazati pogrešnom. Količina dosadnih neželjenih efekata bit će mnogo puta veća od rezultata zbog kojeg je sve započeto. Ali zvezde vam uopšte ne savjetuju da odustanete od svojih planova, već samo traže da malo sačekate.